Mogu dobiti samo kutiju cigara, mogu. Može. Dobro je, da. Kuću uzeti. Dobro je, hvala. Jedna kasa radi, sad prekoreda daj. Ajde, bogat, ja ti ko pitao. A, što kućate? Sve, evo svoj jedan ti potrošač ovdje. Pa šta, sve svoj kako sreći? Vi ste naš sofizanti potrošač, dobili ste kolo od televizije. Kako može pa prekoreda? Nemojte kolova, Bore, nemoj prekoreda. Čestitam, prekoreda. Hvala, a što? Evo, evo, želite, dobili ste ovaj gol stav. Dobro, šta je? Evo se to, kako ti je sramotan. Ajde, sramotan. Pojdite sa mnom. Što? Dogovara štiti, gdje onaj mali tamo? Ti malo džubre samo. Pođi se sa mnom. Džubre jedno malo, vidi ga. Što se govara samo sa njim da uleti, jel? Pođi se sa mnom. Ma hajde, uruči. Još jedno vas. Što se gade prikupac. Evo, dobili se ovaj. Jo, jedi voli. Znači, ja jebujem sjeća, dajem drugu oči. Kako vas nije? I pravim se ne zna sve. Ajde, prođi, ti imaš više, hajde. Evo, sam momenta da ja završim ovdje. Skrivena kamera, dobro. Skrivena kamera, televizije, stara. Nema problema. Nemojte, ovo je najbolji izko. Pa, nemoj da plaća čovjeku. Ne, mi ćemo. Nemoj rođak. Najbolji je, najčešći je urednik ovdje.